Kreativnost, mašta, snovi i ogromna želja da se sivilo svakodnevnice oboji veselim bojama optimizma stopili su se u jedno, u Zoje Art, kreativnu umetničku galeriju Zorana i Jelene. Što oči vide, to ruke stvore, kažu za ljude koji su u stanju da od ničega naprave nešto. Kada se tome doda puno poštovanje prema materijalu sa kojim se radi i ljubav koja je utkana u svaki delić nastajanja predmeta koji krase desetak kvadrata lokala u centru Bačke Palanke, onda to izgleda upravo ovako. Dobrodošli u Zoe Art, malu galeriju koju su pokrenuli entuzijasti, ja bih tako rekla. Dakle, grupa ljudi koja je, kao što si rekla, egzistencijalno pokušala da nađe način da pokaže generalno da se i oslonjen samo na sebe i na svojih 10 prstiju, možeš ako ništa drugo pojaviti u javnosti. Ne da pariraš, ali prosto da se pokažeš i prikažeš i time možda dokažeš da smo zaboravili na mnoge materijale koje srećemo i imamo u svom okruženju. Negde smo se oslonili na sve ono što je ušlo i ulazi godinama unazad, mislim na tržište koje kakve robe, a da smo zapostavili ono što nas okružuje i što nam je nadomak ruke. Dakle, Zoe Art je priča entuzijasta o tome da galerijski prostor od 10 kvadrata možete da ispunite kao kutiju šibica i obično svi koji uđu ostanu zatečeni činjenicom da je popunjeno sve, a da su radovi otprilike i priprema onoga što smo radili trajali svega nekoliko meseci unazad. Znači, jedan intenzivan, drugarski, kvalitetan rad koji je zasnovan na dogovoru, na poštovanju i međusobnom uvažavanju. Njihova mašta čini svašta, a svaki komad ima svoju priču. Osvaja na prvi pogled. Svaki komad je priča za sebe u smislu da je u njega utkana velika količina individualnosti i rada. Znači, vi kada počnete nešto da radite, kada radite recimo sliku ovog minijaturnog formata, vi se njoj morate dati. Znači, ono i da ispijate ujutro jutarnju kaficu dok je slikate, imate predstavu u glavi šta hoćete. Specifična stvar je što je svaki predmet unikatan. Dakle, ne pravimo duplikate i kada tražite poklon za nekoga, da mu baš pokažete i iskažete neku ljubav i poštovanje, u prilici ste da ovakvim unikatnim komadnim poklonima to i pokažete na najbolji mogući način. Znači, jedan je, ne može da ih bude 10 i ako se insistira na tome da se ponovi, on sigurno neće biti isti kao i original, jer je to prosto nemoguće, jer se, kažem, pravi sa 10 prstića. Nijedna slika, magnet, teglica, ogrlica nisu nastali iz komercijalnih razloga. Sve što je izloženo u prostoru Zoe Arta nastalo je u trenutku inspiracije začinjeno maštom i željom da dušu tih rukotvorina prepoznaju i osete oni koji znaju da maštaju. Sve što je izloženo u ovoj radnici, rezultat je rada troje ljudi, znači 30 prstića, što ja umem da kažem, da se našem, znači 30 prstića je uradilo i napravilo, ja bih potpuno iskreno, dakle bez lažne skromnosti rekla, malo čudo. Sami smo se iznenadili jer smo komunicirali ono svakodnevno, ali nismo videli kako to sad izgleda kad se stavi na jedno mesto, pa kad smo sve doneli, sve izložili, onda smo se zaprepastili koliko smo toga negde iznjedrili. A reći ću da smo se služili, znači, materijalima koje su mnogi odbacili, dakle pitali smo ljude da nam daju ono što njima više ne treba. I od toga su nastala mala, pa mogu s pravom reći, umetnička dela. Imamo mi ovde, što ja kažem, naše palanačke ustaljene navike, koliko će trebati vremena da se naučimo i naviknemo jedni na druge, ne znam. Mi smo krenuli od one pre svega priče, s obzirom da su mi svi bivše kolege, negde smo Zoran i ja onako kroz druženje shvatili da posjedujemo jednu veliku količinu kreativnosti i meni je iskreno veoma drago, zato što sam u prilici da našoj javnosti palanačkoj Zorana pokažem u jednom potpuno drugačijem svetlu. Znači, moram da kažem i za bivše kolege, vanserijski talentovan
čovek koji možda, eto, što kažu, nije bio u prilici. Dakle, veliki broj radova su delo njegovih ruku i jako sam ponosna, eto, što smo neko vreme delili zajednički i što smo shvatili u stvari koliko tu negde pozitivne energije ima, ali da se vratim na onu priču. Moramo sačekati, naravno, vreme i sačekati priliku da se, eto, Palančani, što bi rekli, nauče. Idemo od usta do usta, žargonski rečeno. Dakle, ko vidi, kome se svidi, on će da priča. Ja se čak našalim i kažem vama, ako se i ne svidi, a vi ispričajte, pa će onaj drugi doći trača radi da se uveri, je li to stvarno tako? Nešto novo u gradu što svakako treba videti. Nesputana kreativnost, bez ikakvih ograničenja, rezultirala je malim umetničkim predmetima. Ne morate ništa da kupite, dovoljno je da, kako Jelena kaže, zavirite u Zoe Art. Iznenadite.